Dobro večer, poštovani gledaoci. Na početku smo još jedne TV slagalice, praktično zabavne emisije u kojoj ćete se i takako igrati, provjeravati svoje znanje i uživati u poenima koje će sakupljati naši takmičari. Ovo je 35. TV slagalica u 108. ciklusu i za četvrt finale večeras će se boriti Milan Pavić, momak koga ste sinoć upoznali ukoliko ste bili sa nama, s obzirom na brojnost naše publike, verujem da jeste. Milane, dobro večer. Master geograf, dolazite iz Subotice, 25 godina, više od 140 poena, što je wow. To je sjajno. Zadovoljan. Kako ne biste bili. Čestite vam na tome. Koje su vaše interesovanja pored geografije? Čime se još bavite u svojoj lepoj Subotici? Pa volim, eto tako, volim sport, volim da igram odbojku, neka rekreacija, trčanje i tako. A kad je reč o čitanju, kad je reč o... Volim nekada počitam novu knjigu. Što izlazi izvan vaše geografije. Da, volim, samo kad ima vremena. Pa to je. Da li ste zaposleni možda? Nisam, ali u potrezi sam zaposlen. Ma bit će, naravno da će biti. Evo da upoznamo, ma kako ne, da upoznamo vašeg protivnika, može. Vaš protivnik je veoma mlad, on ima svega 19 godina i Dimitrije Spasić dolazi iz Gornjeg Matejevca, to je selo pored Niša. Brucoš, dobrodošli u TV Slagalicu, upisali ste hemiju na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu. Pa čestitam na tome. Upisati fakultet, to je, čini mi se, zapravo često to i najveći korek, u stvari. Dobro, je li bilo nekog dodatnog izbora, odnosno neke alternative ili hemije, ništa drugo? Ne, prosto hteo sam hemiju. Samo to? Da. Skoro pa i od početka gimnazije sam znao da ću da upišem nešto vezano za hemiju. Je li bilo nekih nagrada, možda takmičenja? Da, takmičio sam se iz hemije. Osvajao sam na republičkim takmičenjima prva, druga mesta. Opa, čekajte, vi ste onda upisali fakultet odmah. Prvo mesto, pa fantastično, odlično. Dobro, rekoh, dolazite iz Gornjeg Matejevca. Kako provodite život na selu? Kako jedna mlada osoba provodi život na selu? Pomožete roditeljima? Da, tako je. Veoma često se i šetam, pošto imam dovoljno lepe okoline u blizini. Tako da imam sasvim dovoljno vremena za sve. Da, pomožete roditeljima? Da, svakako. Opa, fina. A verujem da oni imaju razumevanja za takvog sina, jel da? Dobro. Mnogo sreće vama, mnogo uspeha vama i Milanu, pa ajde da krenemo, da se igramo, da slažemo slova za početak. Dakle, slagalica, to nam je prva igra. I dakle, počinju igre u kojima ćete i vi učestvovati i zato sada svi zajedno gledamo koja će slova odabrati. Milan, izvolite. Stop, stop. Stop, stop, stop. R, U. Stop, stop, stop. S, I. B, A. Stop, stop. L, P. Stop. E, T. Vreme. Potrošili smo sve sekunde. Milane, koliko je slova u prvoj reči? 8 slova. Kako je kod vas, Dimitrije? 6. Da čujemo reči. Ukrasiti. Ukrasiti, vaše? Ukrasi. Ukrasi, dobro. Da vidimo šta prihvatamo. Ukrasiti. A naša je preslikati i sadrži 10 slova. E sad na potezu Dimitrije. Ovo su njegove slova. Stop, stop. RN. Stop, stop. OS. Stop, stop. MO. Stop, stop. ČO. Stop, stop. TJ. Stop, stop. AD. Vreme.
Koliko je slova našlo svoje mesto u vašoj drugoj reči, Dimitrije? Šest. Opet šest? Kako je dva kod vas? Probat ću 10 slova. Izvolite. Staromodno. Vaša? Nadmoć. Nadmoć. To je naša reč. Potraga za poenima nastavit će se i tokom igre Moj broj. Milan počinje, izvolite. Stop, stop, stop. Dakle, tražit ćemo broj 761 i tom prilikom koristiti broje 6, 4, 8, 7, 20, 100. Vreme. Momci, jeste li izračunali? Jesam. I do kog broja ste došli? Tačan broj. 760. Izvolite, Milane. Otvorena zagrada, 100 plus 8. Samo trenutak. Da upišemo 760 i u Dimitrijevu kućicu. E sad možete? Otvorena zagrada, 100 plus 8. Zatvorena zagrada, puta 7. Puta 7, plus 20 podeljeno sa 4. Odlično. Uvećali ste svoj rezultat za 10 poena. Da vidimo kako je do ovog broja došao kompjuter. Otvorena zagrada 100 minus 4, zatvorena zagrada puta 8 minus 7. Evo prilike za Dimitrija, da vidimo najprej njegov broj. Stop, stop, stop. To je broj 228. Stop, stop. Koristit će brojeve 5, 3. Stop, stop. 8, 8. Stop. 15. Stop. 75. Vreme. Prekidemo vreme. Saglasni ste vi, Milane. Odlično. Evo, upisujemo tačan broj u vaša polja. I da vas čujemo, Dimitrije, kako ste došli? 75 puta 3. Plus 8. Minus 5. Odlično. Ovaj broj vam je donao prvih 10 poena. Kompjuter je računao na ovaj način. 75 puta 3 plus 15 podeljeno sa 5. Kako počinjemo igru korak po korak. Ima ručicu. Menjač možda? Ne. Dalje. Ponek je mogao i da se navije. Milana? Možda sat. Ne. Šta vi kažete, Dimitrije? Dalje. Treći korak. Ponek je imao trubu. Dalje. Dalje vam je jasnije? Nije. Dobro, idemo dalje onda. Ima svoju iglu. Možda lokomotiva? Ne. Dalje. Idemo dalje. Pojavio se u drugoj polovini 19. veka. Možda motor? Ne. Dimitrije? Magnet. Ne. Fonograf je izgubio bitku s njim. Gramofon. Gramofon, tako je. Ovo nije vaše vreme, nije vaša epoha, ali dobro, ovo ipak ste se setili na kraju i osvojili 7 poena i ovo je poslednji korak. On glasi ovako.
Njegove su ploče od polivinila. Mada je sad ponovo popularan gramofon. Da. Jeste upoznati sa tim? Da. Idemo dalje. Počinjemo sada drugi deo igre Korak po korak. Obratite pažnju, Dimitrije, u prednosti ste. Evo nam početka. Ponekad ide uz zaborav. Šta kaže? Vreme? Ne. Možda alkohol? Ne. Češće ide uz tajnu. Izvolite. Dalje. Milene? Dalje. Otvaramo treći. Može biti crn. Šta kažete, Dimitrija? Možda dan. Ne. Idemo dalje. Ako je beo, asocira na radosan događaj. Dalje. Dimitrije, kažete dalje, a vi, Milene? Možda veo. Ma, sjajno, fantastično, tako je, to je veo. I evo preostala tri koraka. Uglavnom je providan, prekriva lice, sinonimi su muzar ili koprena. To je veo. Očekuje nas kočko i dobro poznati simboli, ima ih šest da vas podsetim, ali će se samo četiri i to na adekvatnim mestima naći u tačnoj kombinaciji. Izvolite, Milene, da čujemo kako izgleda vaša prva kombinacija. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Sada već dva pogođena. Skočko, pik i dva herca. Dva pogođena, ovoga puta jedan nije na dobro mesto. Skočko, karo, pik, karo. Odlično, to je ta prava kombinacija. Donela vam je 15 poena. Evo drugog dela skočka. Dimitrije, počnite, vaš je red. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Da vidimo treću kombinaciju. Dva herca, dva karoa. Jedan pogođen ne na adekvatnoj poziciji. Zvezda, zvezda, herc, tref. Tri pogođena, jedan se nalazi na dobrom mestu. Karo. Karo, karo. Tref zvezda. Tri pogođena. Još samo jedan fali za tačnu kombinaciju. Karo zvezda, tref zvezda. To je to, odlično. 10 poena za Dimitrija. Evo nas na početku igre Ko zna zna, ona će samo doneti poene našim takmičarima, vidjet ćete. Evo kako glasi prvo pitanje. Šta znači napose? Ova reč znači zasebno, odnosno odvojeno, posebno. Evo drugog. Kako se zove pevač solista muzičke grupe Legende? Kako, Milane? Možda Ivan Milinković. Upravo tako. Slušate ovu grupu? Pa slušam, da. Prija. Prija. Da, kako da ne. Evo trećeg.
Površina kvadrata čija stranica ima dužinu od 1 metra je... Dimitrije? 1 metar kvadratni. Upravo tako. Idemo dalje. Da vidimo novo pitanje. Kako glasi opšti naziv za ručne sprave za rad? Dimitrije? Alat. Tako je, to je alat. Idemo dalje, evo našeg petog pitanja. Canis lupus familiaris je poznati kao... Dimitrije? Vuk. Šta vi kažete, Milane? Možda stepski vuk. Ne, to je pas, domaći pas. Evo novog. Koliko zvezda ima na zastavi Evropske unije? Koliko, Milane? Možda 28. Šta vi kažete, Dimitrije? 12. 12 je tačan odgovor. Da vidimo naše sedmo pitanje. Nastavite Zmajeve stihove. Slavuj pesmom Ljulja lug. Je moguće. Ja ga slušam i moji drugi. Ste čitali Riznicu? Kako ne? Dobro, dakle, to je pesma, ali je lepo ovaj svet. I evo kako glasi današnje osmo pitanje. Koja je glumica igrala glavnu ulogu u filmu Neki to vole vruće? Dimitrije? Marilyn Monroe. Ste gledali film? Ne. Ali znate ovaj podatak? Ne. A vi, Milane, ste gledali? Nisam ja. A evo domaćeg zadatka za vas posle slagalice. Budući da ovo je antologijski film. Idemo dalje. Planina Kučaj se nalazi u centralnoj, istočnoj ili južnoj Srbiji? Gde se nalazi, Dimitrije? Odlično, to je tačan odgovor. I evo poslednje pitanje za danas. Šotokan je stil u borilačkoj vištini. Ko je, Milane? Karate. Upravo tako. Prethodna igra je značajno smanjila razliku u poenima, a to vidimo što će doneti asocijacije. Vi ćete početi, Milane, koje vam je polje najdraže? Neka bude, recimo, to A4. Ajde, A4. A iza njega se krije pojam priloška odredba. Vreme? Kolona. Ne. Izvolite vi, Dimitrije. A3. A3. Padavine. Šta kažete? Dalje. Izvolite. A2. Doza. Kolona A, količina. Tako je. Da li ćete probati konačno? Dalje. Otvorite polje, Dimitrije. B3. B3? Tako ste rekli, jedinjenje. Kolona B, hemija. Nije, vaša omiljena. B4. Hemijska. Šta kažete? Kolona B, veza. Ne, Dimitrije. B2. Tvar. Kolona B, substanc. Tako je. A i konačno je... mol. Ma svaka čast, kako ovo da ne znate, jel? Dobro, evo objašnjenje. Mol je jedinica za količinu substance, H mol lestvica u muzici, mol je mesto na tisi u opštini Ada. Pogledajte sad. Sad je vojstvo na Dimitrijevoj strani, ali tek počinjemo drugu asocijaciju. Izvolite, Dimitrije. A3. Sport. Kolona A, beli. Ne, Milane. A4. Splet. Šta kažete? Okolnost kolona A. Kako ste rekli? Okolnost kolona ne. A. Izvolite vi. A2. Mediteran. Kolona A, igre. Tako je. Konačno bi bilo, možda, možete. Konačno granica. Izvolite vi, Milane. B4. Opium. Šta kažete? Kolona B, možda droga? Nije. Dimitrije? B3. Građani? Kolona B, rat. Tako je. Konačno, igre, rat. Fudbal. Nije. V4. Rezerva. Da nije možda konačno Kerber? Ne. Otvorite polje. V3. Biznis? Kolona V, roba? Ne. V2. Maršal? Milane? Konačno možda sreća? Ne. Dimitrije? V1. Grad.
Šta kažete? Dalje. Otvorite polje. G4. Utakmica. Kolona ga meč. Ne. Dimitrije. G3. Raspoređivanje. Tribine. Ne. G2. Trener. Kolona ga taktika. Taktika i konačno je? Strategija. Ma sjajno, fantastično. Igre rat, plan, taktika i konačno je strategija. Igre strategije. Strategija je veština vođenja rata koja podrazumeva planiranje. Taktika je deo strategije. Dimitrije je pobednik ove epizode, ali otkriću vam tajnu. Malo čas je rekao, ne mogu da verujem. Pogledajte razliku u poenima. Dimitrije osvojio 99 poena, a Milan 96. Do poslednje igre je bilo sve okej, a onda od prve asocijacije je krenulo nekako da ide na njegovu stranu. Dobro, nadam se da niste razočarani. Nisam, naravno. S obzirom da sam prvi put ovde, ja sam prilično zadovoljan. Sad ste već i drugi, nemojte tako. To je za drugi put. Takmičar je bio stvarno sjajan i ja mu predviđam dobru budućnost u daljem toku takmičenja. Sportski s vaše strane, lepo. Pre nego što se pozdravimo, evo jednog poklona za vas, ilustrovana istorija Srba. To vam daruje Vulkan izdavaštvo. Uživajte u toj knjizi. I sad, šta kažete? Imao sam možda i malu sreću. Dobro. Protivnik je bio odličan. U prve tri igre ja sam imao zbirno 10 poena. Samo na moj broj sam dobio na svojoj igri. Tako da imao sam malo, možda mi je bolje leglo igra ko zna zna i asocijacije. Tako da, eto, tu je malo prelomilo, ali protivnik je bio odličan. Dobro, na ovom mjestu ćemo završiti 35. TV Slagalicu u 108. ciklusu. Kao što ste i sami već zaključili sutra uveče, gledat ćete još jednom Dimitrija Spasića. On će nam biti plavi takmičar, a preko puta njega će doći još jedan također sjajan, to je više nego izvesno. Stoga nas gledajte na prvom programu u 7 sati na našem zvaničnom YouTube kanalu, ako vam je tako jednostavnije, ili na internet platformi RTS Planeta. Imate izbor. Ono što je važno jeste da smo zajedno. Sve najbolje vam želim.